Красота у кафариса. У-ху, у-ху-ху-ху-ху-ху. Красота у кафаруса. У-у. Приятели мои, amici miei, я се дрогирам. А не се я дрогирам, nego pijem sok, Coca-Colu ja. A ja sam volila kad bi astronila. Moj prijatelj je izbacio novi kanal. Ja on je izbrisao, ja imam 2 kanala. On je u salonu. A ti si najjači je ti. Ti si najjači na celom svijetu. Tri sata u kafani sam ja. Baka mi na usta, dobre mi nije, a da si me budije. Okaži da se duplije, kalakule gudije. Da Bog da me gilije, sa kalaginije. Bog da me kite bule huatile lije. A da Bog da ni je bile. A su mamo, bo da kasa. A ti ja punsa pomaliva katala, idem po celom svetu, ja idem po celom svetu, ja se pijem samo soka, Coca-Colu. Da, 3 sata sam u kafani, ja. A ja to sam 3 sata sam u napravu kući, ja. A ja sam 3 sata u kafani sam. I se pasa, panovalivo, a casa pap. A 3 sata sam u kafani, u kući sam, ja pijem soka i čekam moju druga da odem u prodavnicu, da kupimo stvari, da napravimo jelo i da jedemo i da gledamo TV. Da, ču.